zadovoljstvo da svima vama predstavimo novog šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički. Gospodin sa moje desne strane, gospodin Nikola Fuoča, trener sa kojim je Radnički napravio saradnju posle odlaska prethodnog trenera. Svi znate da je uprava bila na teškom zadatku, da je imalo vrlo malo vremena, obzirom da su se igrale dve utakmice za redom, u nedelju i u sredu, i da smo nakon toga morali da imamo trenera. Uprava je uložila maksimalan napor i evo došli smo do, ja se nadam, adekvatnog rešenja i do šefa stručnog štaba kakav Radnički iz Pirota i zaslužuje. Očekujemo od njega da unese novu energiju u prvi tim i da svi zajedno krenemo u pobede u veće od nedelje i u narednim utakmicama.